Prvi korak je motivacija deteta. Dakle, dete je potrebno da bude pozitivno motivisano, uopšte da ode u toj toaletu, da mu ta prostorija bude negde predstavljena kao interesantna, zabavna. Kako ćemo to učiniti, zaista zavisi isključivo od naše kreativnosti, a da zapravo istovremeno napravimo neku negativnu asocijaciju sa prljavom pelenom. Tako što svaki put kada ćemo da preslačimo dete, onda ćemo mi reći jao baš je bljak, jao fuj, pa to smrdi, jao kako je kakano loše itd. Sad drugi korak bi već posle ovog koraka bio da se malo igramo sa detetom, jer deca kroz igru najviše uče stvari i potrebno je da negde pre nego što ćemo krenuti baš u proces navikavanja sa detetom, možda se malo dete da se oproba u toj ulozi, da bi ono negde u nekom svom kognitivnom smislu, dakle, moglo da pretpostavi šta se to od njega očekuje i šta to uopšte znači. Mala deca su jako, u stvari, uplašena tim činom da će negde neku svoju zlučevinu telesnu ostaviti i da će neka ta šolja progutati to što je deo njih, jer oni tad smatraju da je to deo njih koji oni tamo trebaju negde da bace. Dakle, da bismo ih rasplašili, da bi shvatili se ništa tragično i strašno neće dogoditi. Naprimjer, možemo da dete prouzme neku malu medu ili neku svoju omiljenu igračku, da se na neku malu nošu, da ga stavi, da sve one korake koje ćemo mi proći u narednoj fazi sa detetom, prvo prođemo u igri sa detetom. Obavezno je potrebno da dete vidi kako se na kraju taj neki meda ili ta neka lutka hvali, kako se nagrađuje bilo poljupcima, bilo aplauzom, zadovoljstvom, da bi dete shvatilo da posle toga ništa ga neće to loše, nego neka dobra i lepa prijatnost. Treći korak je, naravno, kada smo se već onako motivisali dete i proigrali tu situaciju, jeste pristupiti samom procesu treninga. Dakle, naoružajte se strpljenjem, jer za svaku naviku je potrebno bar 21 dan, odnosno 3 nedelje, da se ta navika uspostavi. Dete u početku pojete malo više tečnostima, da bi dete moglo češće da ide u toalet i na svaka 2-3 sata mu ponudite nošu. Svaki put kada obavi nuždu, u početku će to biti mala nužda, kasnije velika nužda, dete je potrebno da bude na neki način nagrađeno, da bi dete zapravo prevladilo taj neki svoj strah i stres i da bi bilo motivisano na pozitivan način. Kasnije, naravno, možete to zameniti nekim žetonima i kada dete uspostavi tu naviku, onda više zaista nema potrebe dete ni hvaliti oko svega toga, jer je to već automatski regulisano. U početku, naravno, dete će pre svega skinuti ove dnevne pelene, noćne možete ostaviti još narednih nekih 7 dana, pa polako, kako vidite da dete noću ostaje sve duže i duže suvo, onda ćete polako te noćne pelene izbaciti, jer to je vrlo često pitanje šta da radim sa noćnom pelenom. I ono što je jako važno u ovom procesu, osim vašeg strpljenja, naravno, i apsolutno samo pozitivne motivacije i pohvale, jeste i doslednost. Znači, ako ste skinuli pelene, skinuli ste pelene, i to je i danas, i sutra, i nemojte samo ono, ja samo u ovoj izuzetnoj prilici, pa mu vratite zato što ste otišli u tržni centar ili negde. Ima danas i rasklopivih noša i raznoraznih nekih varijanti za roditelje, tako da je zaista sve dostupno i neka to bude onako vrlo jedan dosledan stav u tome, nežan ali čvrst zahtev od vas, kako bi dete zarilo se osjetilo sigurnost pored vas i znalo da je to nešto što stvarno očekujete od njega. Jer ako mu danas skinete pelene, pa mu sutra vratite, onda je dete zbunjeno, konfuzno i ne zna šta bi u stvari očekujete od njega.